Ili, ajde k ne, prvo ću ja njoj te. Pa da, ima pravo. Prvo ću ja te, no? Dobro ću mi je lipa. Tako da smo neka 2 centa, jel' da? Pa da, tako. Pa moš i jedan, da? Misliš, jedan? Biće onako svako ne. O tako, super, tako. Ona mi daje izgradan. Izgradan. Pa ti repi ostaviš i uši, znako da se vide ono. Ne li možeš. Ovo sve možeš prasiti. Ovo je sad mi lakše, sad mi je teško, da bi je lakše. Baš je tu kupar? Ne. Ne. Dobro, nije loše da se malo obnovi glasa. Pa da, malo. Sad će kuzine, baš je. Jer kad se stalo samo česta, onda se isušuje i lomi. Tako i to. Pa, naravno. Ti da znaš. Ova, što je što onda naša možete biti dana, ima teško. Vom dosta ne idem dana. Mislim ona. Ja sam se već imala na vlasta, ja sam već sam počela kao B1, ali sam mi šla i taj B1. A B1 traži za medicinski lak, primjer, znanje. A meni to, toliko znanje, baš iskreno mi ne treba. Pa dobro, ali nužići će tamo ako... Pa dobro, pa naravno. A gdje to ideš? Da mi ide za biti. Na nekolo. U školu. Tu, znaš da je bila ovdje škola vodnja? Kod liste na čošku na sebi. Na stepenicu. Kako stoji crkva? Kada ovdje imaš stepenice, u ovaj drugi deo prolaza po crkvanama, sa jedne se krenu ulice. I na samom čošku ima ona kuća velika, tamo stepenice. Preko puta listu uglavi tamo, u čošku. Čite sam gaze. Jo, znam, znam, znam. Sam gaze. Što s ove strane pate stepenice. Da, tamo ima i engleski. I nemački, da. I panci. Ja sad ću biti prava kudla, da ću biti učupala.